principe i etiku i način na koji se radi i kako će to da hendluje ako već zasere i tako dalje, tako dalje. Da te demontujem i da ti ja odgovorim ili šta god. Dobro, razumijem i tebe donekle. Ali ne možeš ga pravdati kad je zasrao. Mogu da sakrije to. Samo, ali radio je to Kristina, u braku. Ali ti daješ me... Tad se nije zaljubio. Znam, to je... Kristina, nama dolaze informacije da si ti njega varala. Ja ga platila. Od nadežde do novinara isto da je pominju tvoje neke prepiske. Znaš, i sad neko će da veruje tebi, neko on njemu. On je priznao, drugo, da, ja ga u spolješnju se svetu oboje uplatila. Ne, nismo bili oba takvi. Pa ne, ali isto ko što ja njemu... Evo, ja mogu, evo, verujem i tebi i njemu, znači, ne razumem. I nisam počela sa Andrijem, tek posle toga sam počela. Meni je najvažnije da... Meni je smije, kada to kažem, ja znam da... Ti ne sama ne veruješ. Ne, slušaj, mnogo kao govori, tek onda mi veruje mnoge stvari, zato što zna da to nije tačno. Smo mi s toga počeli.